Tervostok. Ja ustao sam. Kaki problem desio je? Šta misli zvam? Tervostok, ja došao sam ovdje da vidim šta je ovo, kako se zove Adrian. Rekao je da kazao da on ne poznaje kako da pređe ovo. Pa ja njemu rekao sam to tako lako je da to ne normališi. No, sad ćemo da vidimo kaki problem tu desio je. Samo sklonim ove slušalice za facom. Ove druge, ove fine su, jeste. Da, ovdje on stao je i ja rekao sam mu da mnogo lako je, jer tu samo dođeš, podigneš se ovako lijepo, jeste, samo polako, jeste. Ajde kopit mene. Malo kliziš. Dobro, malo se vratite nazad, čisto da upoznate teren. Ovo je ko... Samo polako, jeste. Podigneš se polako i onda samo... napraviš koplić. Gdje pošao si ti Jeste Kukša Tibor, jeste izgleda. Nije Gašpar, tako nešto kazao Adrian. Tu treba da zakucaš jedan ekser. Jeste, pačnu ovdje. Ne tako. No, samo lagano, samo polako. Bez nerviranja. Ja samo pokucao sam te eksere, jeste. No, podignete se. Bez problema. Kao što kazao sam. Malo mi je proradio srčka, zato što možda prebacio sam, ali nisam. Zakucate ekser. No, samo polako. Ekser! Ovo je ispao mi je, pa sam došao ovdje nazad da pokupim ga, jeste, i sad popet ću nazad. Ponosi ekser, stavio ovako za zube, jeste. Ponesi, ne tamo. Jedan ekser zakucali smo, idemo dalje. Bio je ispao još jedan ekser, ja samo vratio sam nazad. Sve opušteno. Opušteno, jeste. Kod jezike kad odemo na disnator, jeste. Pa kad pravimo za nas ove kurke. Polako, podigni, zakucu si. Koncentraciju je najbitnija. Mođe, no, daj mođe. I bi. No! Jere. No, ispod ti je opet ekser, ja zaboravio sam. Jere. No, izvinite, ja pojeo sam neki kako se zove. Neki hranu, jeste. Da smeće. Zakucao smo ekser. Nema tu nikakvi problem, šta ti tako uzbudio si, ba? Easy, kamal, jeste. Polako, jeste, treba da uvatiš taj svetlo. Zakucaj, jeste, kucaj. Građevinski tehničar, jeste, u akciji, jeste. Ispao je ekser. Idemo po drugi. Jeste, kaki problem desio, ja ne znam zašto je Adrian tako mučio je ovdje.
ne znam, i rekao je da neće više da igra. Ja rekao daj ti to čovjek je riješit će odmah. Nikakvi problem ovdje ja ne vidim. Nikakvi problem. Nema problem. Ne vidim nikakvi problem. Nikakvi problem ne vidim. A humora problem. Nišćo, nič problem. Dara! Osta mindenit. Na! Gyere! Micsoda? Már is vagy? Na! Várj csak. Gyere! Na. Nikakvi problem? Nema tu problem. Nema tu. Evo, naučili smo za školom, to nikakvi problem nije. Ništa tu nije desio. Došli smo da zakucamo ovdje dole. Caj. Taki problem nas je. Sve je opušteno. Malo nazad, malo napred. U životu jeste. U životu jeste. Nego šta teo da kažem vam, ja sad setio sam da nešto treba da se riješi i ja ne možem, nemam vremena, moram da idem za Tompu da rešim neki robu za AFOB, jeste za Kelebiju, jeste. Totalno razumite me, hvala ti. I vidjet ćemo se za nekim drugim videom, kaj se nam sika. Čaba. Hvala ti mnogo. Hvala ti tebi, Adrian. I hvala Subchai very.